All rise. Molly must have it. The Kosovo Specialist Chambers is now. Specializowana veća Kosova sada zasedaju, izvolite sesti. Good morning and welcome. Sudijagiju, dobro jutro svima u sudnici izvan nje. Molim sekretara da najavi predmet. Sekretar, dobro jutro, časni sude. Ovo je predmet KSCBC202006, specijalizovani tužilac protiv Hašima Tačija, Kadrija Veselija, Ređepa Seljimija i Jakupa Krasnićija. Sudija, zahvaljujem. Sada molim strane da se predstave. Počinjemo sa specijalizovanim tužilaštvom. Dobro jutro, časni sude. Specijalizovano tužilaštvo jutro zastupaju Jack Smith, specijalizovani tužilac, Alan Tiger, viši tužilac David Harba, tužilac Artemis Hadži Stavru i ja sam Claire Lawson. Hvala vam. Sudija, zahvaljujem gospođo Lawson. Molim odbranu da se predstavi i svoj tim. Počinjemo sa gospodinom Hooperom. Izvolite. Odbrana, dobro jutro. Časni sude. I dobro jutro svim učesnicima u postupku. Ja sam David Hooper i ovdje sam jutro sa Pierre Prosperom. Zahvaljujem. Sudija, zahvaljujem gospodine Cooper. Izvolite, gospodine Emerson, odbrana. Ben Emerson zastupa Kadrija Veselija. Sudija, zahvaljujem. Molim gospodina Younga. Dobro jutro, časni sude. David Young zastupa gospodina Ređepa Seljimija i tu je sa mnom i gospodin Jeffrey Roberts. Sudija, zahvaljujem. Gospođo Alagendre, izvolite. Dobro jutro, časni sude, ovdje Venkata Tešari Alagendra. Zastupam gospodine Jakupa Krasnića zajedno sa Eganom Ellisom i mentorom Bećirijem. Sudija Giju, radi zapisnika, želim da kažem da gospodin Tači, gospodin Veselji, gospodin Seljimi i gospodin Krasnići nisu fizički prisutni u sudnici, već prisustvuju u ovoj sednici putem videokonferencije. Sekretarijat, molim da se predstavite. Dobro jutro, ja sam Ralf Roš i ovdje predstavljam službu za sudske poslove. Sudija. Ja sam sudija Nikolas Giju, sudija za prethodni postupak u ovom predmetu i pre nego što nastavimo, molim da nas obavestite ako bude ikakvih poteškoća u vezi sa tehničkim pitanjima video konferencije i onda ćemo, ako budete mahnuli i na taj način nam skrenuli pažnju, obezbediti da u slučaju da se veza prekine, ponovo uspostavimo vezu. U redu, sada želim da napomenem nešto o toku postupka. 17. marta sam zakazao četvrtu statusnu konferenciju, zamolio sam strane da podnesu pismene podneske ako žele o sljedećim temama, o obelodanjivanju, statusu istraga tužilaštva, status istraga odbrane, tačke i pitanjima o kojima je postignuto slaganje o činjeničnim i pravnim pitanjima, dakle raspored za podnošenje odgovora na preliminarne podneske, datum pete statusne konferencije i bilo koja druga pitanja koje žele da pokrene.
Dakle, u ponedeljak 22. marta tužilaštvo i odbrana Krasnića su podneli svoje primedbe i zahvaljujem stranama. Svrha o današnje konferencije je da razmotrimo stanje predmeta i da porazgovaramo o temama koje sam upravo naveo. Isto tako želim da razgovaramo o pitanjima koje su pokrenuli da odbrane Tačija i Krasnića u vezi obelodanjivanja. Pozivam strane da iznesu svoje mišljenje na koncizan način i da nas upozore ako će govoriti o nečemu poverljivom. Dakle, sada pozivam strane da počnu sa dnevnim redom. Počet ćemo od obelodanjivanja. Pošto treba da govorimo o nekoliko pitanja u vezi obelodanjivanja, želim da na sljedeći način organizujemo onda taj naš razgovor. Prvo želim da čujem najnovije stanje odbrane i tužilaštva o tome dokle su stigli u obelodanjivanju. Drugo, želim konkretno da govorim o zahtevima odbrane Tačija i Krasnićija u vezi naloga o obelodanjivanju i o relevantnim odgovorima. Treće, želim da razgovaram o zahtevu tužilaštva da se rok za detaljno obaveštenje po pravilu 102.3 bude podešen. Kako bi fokusirano diskutovali o ovim pitanjima, želim da zamolim strane da u odgovarajućem trenutku iznesu svoje mišljenje o te tri teme. Prvo želim da čujemo tužilaštva o tome dokle su stigli u obelodanjivanju dokaznog materijala, posebno u odnosu na pravilu 102.1b, koliko je tog materijala preostalo za obelodanjivanje i da li tužilaštvo predviđa da će podneti zahteve za zaštitne mere do 6. aprila 2021. godine. Isto tako želim da tužilaštvo obavešti sud da li još uvek imaju oslobađajuće dokaze ili im je poznato da takvi dokazi postoje i da li je potrebno da se o tom materijalu donosi sudska odluka kada su u pitanju zaštitne mere. Isto tako da li predviđa poteškoće u vezi obelodanjivanja, posebno što se tiče pravila materijala po pravilu 107 i da li imaju nameru da o tome podnose ikakve podneske. Izvolite, imate reč. Tužilac, hvala časni sude. Što se tiče opšteg obelodanjivanja od prethodne statusne konferencije, tužilaštvo je obelodanilo dva kompleta po pravilu 102.1b i to su bili kompleti 23 i 24. Nastavljamo sa tim poslom na sistematski način. Mi smo naš četvrti zahtev za zaštitne mere u odnosu na te materijale podneli petog materijala i predviđamo da ćemo imati još takvih zahteva u skladu sa rasporedom koji je sud naveo. A sljedeći rok za to je 6. april. Također podešavamo svoj posao da bi uključili dodatne pod klasifikacije u skladu sa skorašnjom odlukom veća o pravilu, po pravilu 109C. Što se tiče količine, otprilike je obelodanjena polovina materijala koji ide uz optužnicu, već su obelodanjeni ili se obelodanjivanje sada je u postupku, zavisi od naravno rešavanja zahteva za zaštitnim merama. Dakle, također u toku je razmatranje potencijalno oslobađajućeg materijala, i mi ne očekujemo da ćemo imati zahteve za zaštitne mere u odnosu na taj materijal, ali i dalje ćemo nastaviti sa obelodanjivanjem, tako da ćemo možda i tražiti zaštitne mere u odnosu na taj materijal. Što se tiče materijala po pravilu 107, dakle tu je situacija nepromenjena. Mi još uvek razgovaramo sa relevantnim organizacijama, kao što smo već rekli,
u odnosu na jednu organizaciju kada se završe razgovori o kompenzirajućim merama, mi ćemo onda podneti naš zahtev i predviđamo da će biti i još takvih zahteva u odnosu na druge organizacije. Dakle, to je stanje postupka što se nas tiče. Sudija Giju, zahvaljujem. Sada dajem reč odbrani i kao što sam rekao, bavit ćemo se konkretnim pitanjima koje su pokrenule odbrane Tačija i Krasnjićija nakon prve runde ovih razgovora. Gospodine Huber, izvolite. Gospodin Huber, zahvaljujem. Ja ću se baviti pitanjima konkretnije kada za to dođe red. Sudija, zahvaljujem gospodine Huber, gospodine Emerson. Gospodine Emerson, pa ja u ovoj fazi nemam ništa da dodam. Gospodine Yang, gospodin Yang, ne, u ovoj fazi nemam ja ništa da kažem. Gospođo Alagendra, da, gospođo Alagendra, u časni sudija u ovom trenutku nemam ništa da dodam također. Sudija Giju, u redu, ja sada želim da razgovaram o zahtevu odbrane Tačija i Krasnjićija u vezi obelodanjivanja F213 i F228. Dakle, ja ću se osvrnuti na pravni lek koji se traži u tim zahtevima. Prvo, obelodanjivanje materijala koji se pokaže svedoku ili optuženom tokom razgovora. Drugo, RN broj bilo kog dokaza koji se spominje u razgovoru sa optuženim ili svedokom. Treće, obelodanjivanje audiovizuelnih snimaka razgovora sa svedocima ili optuženima. I četvrto, brojevi svedoka za materijale koji se odnose na svedoke čije identitet nije otkriven odbrani. Dakle, odbrana Tačija i Krasnjićija su tražili nalog da tužilaštvo obelodani sav materijal i dokumente koji se spominju u razgovoru sa optuženim ili svedokom. U isto vreme kada se i taj razgovor obelodani, odbrana traži da tužilaštvo kompletno obelodani sav materijal o kome je bilo šta rekao optuženi u roku 14 dana, a što se tiče svedoka, da to uradi u roku 28 dana. Koliko sam shvatio odgovor tužilaštva, oni su sada obelodanili dokaze koji su korišćeni tokom razgovora sa gospodinom Tačijem. Međutim, isto tako sam shvatio iz odgovora odbrane Tačija da oni još uvijek nisu dobili dokaze koji su pokazani drugim saoptuženima u razgovoru sa njima. Dakle, želim da nas strane obaveste o najnovijem stanju. I isto tako želim da tužilaštvo kaže kada očekuje da obelodani dokaze koji su pokazani drugim sa optuženima i da li se to može uraditi pre sledeće statusne konferencije. Dajem reč tužiocu. Tužilac, časni sude, hvala. Ja želim samo da kažem dve opšte stvari u vezi ove rasprave pre nego što pređem na pravni lek koji se traži. To su proceduralna pitanja, ali su važna u ovom kontekstu. Prvo, ono što je pokrenuto u ovoj raspravi je nešto što je odbrana odlučila da ne saopšti prvo tužilaštvu inter partes i da bez obzira da smo mi bili vrlo prijemčivi i udovoljavali koliko god je to bilo moguće svim zahtevima i pitanjima od odbrane, većina ovih pitanja je mogla biti rešena mnogo efikasnije da je to odbrana na taj način i uradila. Drugo što hoću da kažem u odnosu na je nešto što se odnosi na odgovor Tačijeve odbrane. Dakle, ovde se prevazilazi obim ovlašćenih odgovora i predstavlja zloupotrebu mehanizma po pravilu 76 i to apsolutno treba zanemariti. Umjesto da otvaraju nova pitanja, u tom podnesku se ponavljaju informacije i čini se da je to pokušaj da se na nepravilan način nadopune prethodni podnesci.
Sada želim da govorim nešto o prvom pravnom leku koji traži odbrana u vezi dokaza povezanih sa svedocima. Dakle, koliko god je brže moguće mi predajemo i mislimo da je idealno da se predaje kompletan komplet materijala u svakog svedoka, to niko ne osporava. I tužilaštvo je sada u postupku obelodanjivanja materijala koji se traže, mi to radimo što brže možemo i na što efikasniji način u ovim okolnostima, sa izuzetkom dve stavke, svi primeri koje je odbrana navela o nekompletnim kompletima za svedoke su u stvari razgovori koji su bili obelodanjeni u okviru materijala koji je potkrepio optužnicu. Posle prvog stupanja pred sud, u skladu sa pravilima, tužilaštvo je promptno obelodanilo sav materijal koji ide uz optužnicu. Nikada nismo ni tvrdili da su to kompletni paketi za svakog svedoka. Svrha pretresnog obelodanjivanja u kome smo mi trenutno je da se onda predaju dodatni materijali koji će se eventualno koristiti, uključujući i materijale vezane za svedoke, a koji već nisu podneseni uz optužnicu. I to mi upravo i radimo. Sad radimo na prethodnim izjavama svedoka, preći ćemo onda na druge materijale povezano sa svedocima. Tužilaštvo nikad nije odbilo da da taj materijal i način na koji se odbrana Tačija izrazila je u stvari nešto što navodi na pogrešan trag. Sasvim suprotno, mi dajemo materijal što brže i efikasnije možemo. Da budem konkretna onome što se traži, primeri koji su navedeni u prilogu podneska Tačijeve odbrane odnose se na 19 svedoka. Od toga 11 svedoka, u stvari radi se o prethodnim izjavama. Naprimjer, ako pogledamo prvu stranicu priloga Tačijeve odbrane, prvi, drugi, šesti, sedmi i osma stavka navedeni svi se odnose na prethodne izjave svedoka. Isto tako na stranicima 1, 3 priloga Krasnjićeve odbrane navode se materijali vezani za svedoke koji nedostaju. Od 8 navedenih svedoka za 6 opet se radi o prethodnim izjavama svedoka koje oni traže. Mi smo na prethodnoj statusnoj konferenciji i ponovo sada to činimo da mi konkretno radimo na tome da obelodanimo prethodne izjave svedoka. Dakle, ova rasprava nam neće pomoći da se to desi bilo i malo brže i u stvari preusmerava resurse na druge zadatke osim obelodanjivanja. Što se tiče drugih dokaza, dosledno sa onim što smo se dogovorili inter partes, svi dokazi vezani za razgovore gospodina Tačija su obelodanjeni. Od 54 dokazna predmeta, svi osim 6 su već obelodanjeni pre nego što je odbrana čak i pokrenula ovo pitanje. Očekujemo da ćemo preostale dokazne predmete za druge optužene vrlo brzo takođe obelodaniti. Dakle, to će se desiti kasnije ove nedelje, ako ne početkom sledeće, čim dobijemo prevode za te dokumente. Ako postoji ikakav nesklad između strana po ovom pitanju, mislim da je to u stvari propust da se na pravi način proceni bitan stepen posla koji je potrebno uraditi pre nego što se bilo koji materijal može obelodaniti. Imamo vrlo strog interni postupak, proveravamo status prevoda, dakle u nekoliko faza redigujemo
ono što su standardne i nestandardne redakcije. Isto tako proveravamo verzije na nekoliko jezika, klasifikaciju, obeležavanje dokumenta za druge svrhe obelodanjivanja i konačna provera po pravilu 107 da taj dokument nije podložan bilo kakvim restrikcijama. Proveravamo opis, datum i druge relevantne metapodatke u programu Legal Workflow. Dakle, mi ne možemo da zaobiđemo ili izbegnemo bilo koji od ovih koraka. Dakle, to uzima mnogo vremena, mnogo sati rada i to se ne može izbeći. Dakle, nije najbolje vreme. Međutim, mi to radimo u kontekstu gdje većina našeg osoblja radi na daljinu od kuće, nema pristup centralizovanom softveru i bazama podataka. Dakle, to je logistički teret u svakoj fazi postupka. Bez obzira na to, mi redovno obelodanjujemo materijal u skladu sa rasporedom i odbrana će dobiti sve preostale materijale vezano svedoke što pre moguće. Sudija, zahvaljujem tužiocu. Izvolite, gospodine Hooper. Brandon Hooper, hvala, a zahvaljujem i gospođi Lawson. I najpre želim da jednu stvar kažem, da bude sasvim jasno. Koliko god je moguće, ja shvatam, mi razumemo da postoje logistički problemi u predočavanju dokaznih predmeta u okviru elektronskog sudskog sistema i te teškoće su teškoće i za tužilaštvo, isto koliko i za odbranu. I teškoće u vezi sa zdravljem i sadašnjom situacijom je nešto što sa čime se svi suočavamo. Moguće da u ovoj sve neprijateljskoj atmosferi, nekolegijalnoj atmosferi, dolazi do toga da jedna strana prosto ne razume probleme druge strane. Međutim, mi samo tražimo, i to tražimo bez ikakvog poziranja, da se uspostavi sistem obelodanjivanja gde će tužilaštvo odbrani dostaviti materijal koji odbrana može da pregleda i pretpostavljam da u korenu toga leži to što trenutno imamo situaciju da se koristi sistem obelodanjivanja koji je rasparčan, koji ne pomaže mnogo i mislim, časni sude, da ste vi već čuli ovo više puta od odbrane sistema. Mi stalno to ponavljamo, uporno ponavljamo to jer stalno imamo isti problem. Ukoliko bi postojao sistem obelodanjivanja koji gde bi se kontinuirano obelodanjivali materijali u okviru određenih parametara, vremenskih parametara koji su sada produženi, taj rok je pomeren sa maja na juli, a nakon toga, a s druge strane postoji nužnost da se što pre počne sa suđenjem, na tome insistira tužilaštvo, a mi se tome jako protivimo, zbog problema koje smo već ukazali i koji su očigledni. Dakle, ako bi postojao jedan sistem kontinuiranog obelodanjivanja, recimo imamo svedoke A, B, C, D, E i F, a onda mi sada dobijamo samo komadiće njihovih iskaza, odnosno stvari vezanih za te svedoke i kakav je onda efekt toga. Tužilaštvo kaže, odgovarajući na naš podnesak, da mada možda malo preterujem, ali njihove reči su prilično oštre, one koje su nama upućene. Radi se o tome da se onda jedan pomereni rok ima efekat na sve ostale rokove. Ako bi postojao sistem stalnog obelodanjivanja, tako da mi odbrana dobijamo jedan razuman način obelodanjivanja i da dobijamo materijale
od svedoka do svedoka i sve materijale uz jednog svedoka, pa onda sledeći i tako dalje. Recimo, svedoka, pa onda ceo paket materijala u vezi sa njegovim razgovorom koji je obavljen s tim svedokom i sve što se odnosi na to, onda mi možemo da pregledamo taj materijal u vezi sa tim svedokom i ne moramo na to da se vraćamo u nekom kasnijem trenutku. Već bi taj, ako je recimo duži intervju u pitanju, bio već povezan sa dokaznim predmetima u vezi sa njim. Vidim da je tužilaštvo u svom odgovoru časni sud reklo da potvrđivanje optužnice, da se tu moglo pročitati, na primjer, intervju iz propratnog materijala, intervju koji je obavljan sa gospodinom Tačijem, ali to je bez dokaznih predmeta koji idu uz to. Oni nam nisu predočeni, a oni su bili predočeni gospodinu Tačiju kada je vođen razgovor. Časni sude, na početku samo da kažem nekoliko opštih pitanja, biću kratak. Ja sam hteo da to učinim uz pomoć gospođu Sofiji Menigon, međutim ona nažalost nije mogla danas da dođe, možda zato što je pre par dana dobila bebu. Želim da joj ovim putem poželim sve najbolje, da joj čestitam, a i bebi Leo, jer znam da ona sad ovo prati. Ali da se vratim na problem. Ovi problemi, naravno, su stari. Nisu oni samo najnovijeg datuma, već poslednji naš podnesak o ovome je o tome govorio. To pitanje je pokretano na prvoj statusnoj, na trećoj statusnoj konferenciji, a isto tako i kasnije. Recimo, imali smo problem sa onim tabelama, tabelarnim prikazima i to je rešeno zahvaljujući vašoj intervenciji. No pre nego što pređem na konkretne stvari, samo da se osvrnem na dva problema koje je gospođa Menegon već pokrenula poslednji put kad je ovde bila. Mi smo sugerisali da nam se dostavi provizorni spisak svedoka. Tužilaštvo sigurno ima već ideju koje će i svedoke pozvati da svedoče na suđenju, pa bi bilo od velike koristi ako bismo mi dobili taj spisak. Naravno, shvatamo da bi to bio privremeni spisak koji se može proširivati dalje. Povezivanje svedoka sa dokumentima u legal workflow sistemu, a zahvaljujem tužilaštvu što sada to čini. Međutim, radi se o nekih 3000 dokumenata. Neki od njih čak nemaju ni broj dodeljen tom dokumentu, kako smo čuli od tužilaštva. To je zbog toga što su ti dokumenti predmet zaštitnih mera koje su izrečene. Ja ne vidim kakve to može veze imati, jer dodeliti neki broj dokumentu ništa ne otkriva, osim broja. Međutim, u svakom slučaju, postoji potreba da se sada ubrzano to razrešava, jer ranije obelodanjivanje koje je obavilo tužilaštvo, to je obelodanjivanje po 1B, nije imalo dokumente koji su, tu nisu dokumenti bili povezani sa svedokom od koga se to dobilo, svedočen ili dokument, pa molimo da tužilaštvo sada isproverava to sve, da proveri svoj rani paket materijala koji je obelodanjen i da ga prilagodi na ovaj način, tako da mi to možemo koristiti. A sada bih htio da kažem nešto o jednom nedavnom našem predlogu o obelodanjivanju, da tražimo obelodanjivanje kao meru koja treba da se izrekne. To smo juče podneli. Sudija, gospodine Hooper, ostanimo na prvoj temi. Vi ste već prešli na treću ili četvrtu temu, ne mogu da se setim diskusije. Vratit ćemo se na to kasnije ako nemate ništa protiv. Sada se zadržite na onome što je na dnevnom redu. Branilac, pa ja ću vam reći, naravno, učinit ću kako vi kažete, ali mislim da treba da se pozabavimo zatraženom merom.
jer ne vidim kako možemo da nastavimo diskusiju bez tog prethodnog koraka. Daću vam primer. Recimo u našem četvrtom zahtevu koji smo uputili sudu je bilo da sud donese odluku o tome da nam se dostave brojevi svedoka za sve materijale i oni to sada čine. I sada, a mi samo tražimo da oni sada malo ubrzaju taj postupak. Recimo, ako sad nešto kažem o ovom zahtevu za audiovizualne materijale, sasvim je sigurno da odbrana ima pravo na njih, ali pretpostavljam, razumem da tužilaštvo ima teškoće zbog redigovanja i to i nije tako hitno, nije stvar prioriteta. Može da se ostavi za sada po strani, no časni sude, evo sad sam već prešao na drugu ili četvrtu tačku, a nadam se da će to biti od pomoći vama. Što se tiče mere broj 2 koju smo zatražili, to je zahtev da vi naložite da tužilaštvo dostavi kompletne i tačne RN brojeve za sve dokaze koji se pominju u nekom razgovoru sa nekim svedokom. Ja razumem, koliko sam shvatio, jedan od problema ovde je taj da ti brojevi ERN koji se dodeljuju kao identifikacioni brojevi, naime, neki dokumenti, kako sam shvatio, imaju, se pojavljuju u više formata, a radi se o istom dokumentu, ili pak isti format, ali na različitim mestima, i onda dobija različiti identifikacioni broj. Pa kad tužilaštvo pokuša da poveže dokument posredstvom tog ERN identifikacionog broja, ne pojavljuje se dokument koji mi očekujemo da će se pojaviti u vezi sa tim brojem. Prema tome mi ga ne možemo naći. I čini se da se radi samo o tehničkom problemu zbog toga što su dokumenti udvojeni ili utrostručeni. Mi samo predlažemo, a radi se o 3000 dokumenata, da tužilaštvo nama dostavi, na primer, tabelu sa ERN brojevima koji su povezani uz razgovor sa gospodinom Tačijem. Siguran sam da oni to imaju, jer je to sigurno deo njihovog sistema i ukoliko bi oni to učinili, problem je rešen. Časni sude, izvinjavam se, ja sam se opet vratio na ovo, ali mislim da razumete zbog čega. Mi smo pokrenuli niz pitanja. I moguće da zapravo se mogu lako rešiti. Primetio sam u prilično otrovnom odgovoru gospodina Smitha na naš podnesak da ga on završava zahtevom sudu da se izrekne upozorenje odbrani, jer po njima mi nismo najpre se njima obratili da se problem reši, nego smo odmah išli sudu. Smatram da to nije kolegijalno. Znam, radio sam u raznim sistemima gde razni advokati imaju razne pristupe i način kako razgovaraju sa svojim suparnicima, odnosno sa drugom stranom. Mislim da bi mogli biti kolegijalni. Ovo nije primereno. On nas također optužuje, nas, odbranu, da poziramo i kaže da mi zapravo to činimo samo zato da bi se stekao utisak da postoje problemi sa obelodanjivanjem i da se o tome stvori evidencija. Međutim, mi to ne činimo. Ja nikada nisam pozirao, ja nisam ta vrsta advokata. Naš zahtev je proistekao iz frustracije, jer ono što dobijamo, a rekao sam to na početku, je rasparčano, sasvim slučajno i isključivo ga dobijamo na način koji tužilaštvu
odgovara, a ne na način koji je prihvatljiv i koji odbrana može da primi i razume. I oni se zaklanjaju iza okvirne odluke časnog sudije. Kažu, evo vidite, mi smo dali sve što treba. Ali u svakom slučaju, moglo bi i vi imate sve i to na odgovarajući način dostavljeno onda kad je trebalo dostaviti u skladu sa nalogom, a mi kažemo, to nije prihvatljiv način obelodanjivanja. Nama ne pomaže. To sam rekao na samom početku i ponavljam to. Mislim da ne treba više o tome da govorim. Vi imate naš podnesak i naš odgovor na ono što je tužilaštvo reklo i moram ponovo da kažem da se ne slažem sa gospođom Losom, jer naš odgovor nije sumnjiv, nije ništa problematično u njemu. To je samo, u njemu smo mi samo izneli na odgovarajući način probleme sa kojima se susrećemo u želji da pomognemo sudu. Mi ne ubiramo ovde nikakve poene, mi samo suprotstavljamo stvari, se suprotstavljamo onome što tužilaštvo reklo i odgovaramo iz naše perspektive. A osnovna teškoća nastaje, ako, kao što reko, je iz našeg, zbog našeg prvobitnog zahteva, a to je da tužilaštvo obelodani sve materijale i dokumente koji se odnose na optuženog ili na nekog svedoka u toku razgovora koji je obavljan sa tim svedokom istovremeno. I ne samo to, već tražimo da tužilaštvo sve prethodne obelodanjene materijale da nam dostavi sve prateće materijale i sve komentare koji su optuženi stavili na te materijale u toku razgovora koji je obavljan sa njim u roku od 14 dana, a što se tiče dokaza u vezi sa drugim svedocima i razgovorima sa drugim svedocima u roku od 28 dana. Časni sude mi tužio što opet kaže da se mi nismo obratili njima, međutim mi smo to učinili. Evo uzmimo za primer materijal u vezi sa predmetom Tačija. To je dobar primer jer je tako elementaran. Gospodin Tači, naš klijent, sa njim je obavljan razgovor. Mi samo tražimo dokazne predmete koji su njemu predočeni u toku tog razgovora. Ima nekih 600-700 stranica razgovora. Njemu su pokazani brojni dokazi. Mi ne možemo da povežemo ništa jedno s drugim u vezi sa tim razgovorom, jer ne vidimo ni odakle ti dokumenti potiču, niti smo ih dobili. Mi smo to zatražili još u februaru, zatražili smo od tužilaštva da nam to dostavi. Oni su rekli da će to učiniti kao stvar prioriteta, da će nam to dostaviti. Međutim, je to još uvek nismo primili, tek smo ga dobili 17. ovog meseca ili 18. dakle, pre par dana. Časni sude, i još uvek nismo primili sve dokumente koji su predočeni optuženom. A ono što je čudno je da u našem odgovoru, recimo kada reč o ambasadoru Prosperu, koji je bio branilac, koji je prisustvovao putem audiovizualne veze, jer je bio u Sjedinjenim državama i predsednik Tači u to vreme, to je stiglo u Hag kako bi se, da bi se mogao obaviti razgovor i postavili pitanje o tome. I oni su dostavljeni ambasadoru Prosperu uz niz paket dokaznih predmeta o kojima će biti reči u tom julskom razgovoru, pod uslovom da on, ambasador Prosper, to vrati tužilaštvu i da ne pravi kopije toga. I on je to učinio i vratio. Dakle, ovde je jasno o čemu je reč. U julu prošle godine tužilaštvo je imalo čitav taj paket materijala koji je predočio gospodinu Tačiju u toku razgovora. To je očigledno. Prema tome, zbog čega
nisu to onda nama dostavili kad su to učinili onda. Dakle, to nema veze ni za COVID-om, ni tehničkim razlozima. Jednostavno je to propust i oni u stvari posmatraju čitavu stvar sa pogrešne strane. I mi smo vam se obratili zato što mjesec dana kasnije još uvijek nismo to dobili. Ono što je još relevantnije, ja sam došao u Hag da vidim gospodina Tačija, da razgovaram o tim razgovorima i bio sam zapanjen da 3 nedelje nakon mog dolaska, kada sam pitao gdje su ti materijali sa tih razgovora, oni još nisu bili stigli. U redu, onda sam rekao, ajde obratit ćemo se sudi da to sada rešimo, jer ako se ne obratimo vama, sudi, ako ne podnesemo prave naloge, jednostavno ćemo stalno da se vrtimo u krug u vezi tih dokaza. Dakle, to je sve što imam da kažem u vezi pitanja obelodanjivanja. Žao mi je što sam malo vremena više oduzeo nego što ste se vi nadali, ali teško je sažeto se baviti svim ovim pitanjima, ali mislim da je sada dovoljno da podnesemo i se izda odgovarajući nalog i onda da zaboravimo sve što je do sad bilo. I ponovo, ja ne poziram, ne pokušavam da iznesem pogrešne, lažne mete ili ne igram nikakve igre sa tužilaštvom. Ja mislim, na to deli moje kolege, da ovo što ja radim je jednostavno plod frustracije u vezi načina na koji se vrši obelodanjivanje i nadamo se da se to može rešiti. Sudija Giju, zahvaljujem gospodine Huper i mislim da ćete onda kraće imati šta da iznesete u sljedećim krugovima naše diskusije. Gospodin Huper, časni sude, ja se nadam da ću biti vrlo sažeto drugim pitanjima. Naravno, obično gospodin Emerson širi diskusiju, ali ja se nadam da smo bar donekle rešili sva ova pitanja. U svakom slučaju zahvaljujem. Sudija Giju, zahvaljujem gospodine Cooper. Molim vas da čestitate gospođi Menegon na tome što je postala majka. Gospodin Huper, biće joj to jako drago. Zahvaljujem. Sudija Giju, gospodine Emerson, izvolite da se sada držimo prve tačke našeg dnevnog reda u vezi podneska Tačijeve odbrane. Gospodin Emerson, pa ja imam vrlo malo da dodam onome što su moje kolege već rekle, to je naročito gospodin Huper. Imam samo jedno pitanje, a imam još 2 stvari u vezi obelodanjivanja koje ću pokrenuti kad za to dođe odgovarajući trenutak. U ovoj fazi, ovo što je rekao gospodin Smith, da je odbrana gospodina Tačija pokušala da u stvari postavi osnove da bi se kasnije žalila na neke stvari, da bi u stvari u zapisnik ušle poteškoće o obelodanjivanju, to mislim da je nešto što je rečeno u lošoj nameri i nije prvi put da tužilaštvo u stvari iznosi tvrdnje da u stvari način na koji odbrana postupa u odbrani svojih klijenata je nešto što predstavlja radnje iz loše namere. To je u stvari argument koji je pokrenut tokom rasprava o prevremenom puštanju na slobodu i jednostavno se na taj način sud navodi na pogrešne zaključke. Dakle, ne treba takve stvari iznositi o profesionalnim pravnim zastupnicima. Očigledno to nije tačno, jer naš stav je isti. Činjenica je da je zahtev naših klijenata da se puste na privremenu slobodu su odbijeni. Dakle, tužilaštvo sada traži da joj se produži rok za ispunjenje njihovih obaveza. Neću ništa u ovoj fazi više da kažem o tome, ali hoću sada da naznačim da se
jednostavno ne može profesionalno, žustro ponašanje odbrane u zastupanju interesa svojih klijenata obeležiti kao neka vrsta ometanja rada tužilaštva ili suda. I mislim da se to vrlo loše odražava ne samo na tužilaštvo, nego i na sam sud. Dakle, molim da gospodin Smith više ne iznosi tako potpuno neosnovane navode o ispravnom ponašanju odbrane što se tiče i najnovijih podnesaka gospodina Tačija. Dakle, možda ću imati još nešto o tome da kažem na sljedećoj statusnoj konferenciji. Sudija Giju, zahvaljujem gospodine Emerson, gospodine Young. Gospodine Young, časni sudija, nemam ništa više da dodam, osim da potpuno podržim ono što su rekle moje kolege gospodin Hooper i gospodin Emerson. Sudija Giju, gospođo Alagendra. Gospođa Alagendra, da, mi se slažemo sa onim što su rekli gospodin Hooper i gospodin Emerson, ali želim da dam reč gospodinu Ellis da kaže nešto o obelodanjivanju. Gospodin Ellis, pa ja ću biti jako kratak, jer sve što je u stvari trebalo reći je već uglavnom rekao gospodin Hooper. Ali razlog zašto smo se mi pridružili zahtevu odbrane Tačija u vezi obelodanjivanja je da mi imamo jednu praktičnu prepreku prilikom pregledanja materijala koji se obelodanjuje. Svaki advokat koji čita razgovor tužilaštva sa svedokom i koji naiđe na dokument koji se tu pominje, prvo želi da nađe taj dokument, da vidi o čemu se radi, da li to što je svedok o tom dokumentu rekao je verodostojno. I mi iznova se nalazimo u situaciji da mi ne možemo to da uradimo. Dakle, srž problema je ono što je gospodin Hooper opisao kao rascepkani pristup o obelodanjivanju. Bilo bi mnogo lakše raditi sa ovim materijalom kad bi obelodanjivanje bilo u kompletima svedoku po svedoku, a ne da imamo razgovor tužilaštva, pa onda ćemo u jednom trenutku dobiti prethodne izjave tog svedoka, pa onda ćemo u buduće dobiti još neki deo te slagalice, druge dokumente koji se pominju u razgovorima. Što znači da mi stalno moramo unazad da idemo ili da se ponovo vraćamo na te razgovore svaki put kad se dobije novi komplet dokumenata koji su obelodanjeni. Dakle, to ništa ne pomaže sve odbrani u njenom radu i mi se zbog toga slažemo sa svim što su rekli gospodin Hooper, gospodin Emerson, i to podržavamo. Sudija Giju, zahvaljujem gospodin Ellis. Dakle, pre nego što dam reč tužilaštvu, dajte da pokušamo da rješimo poteškoće koje je pokrenula odbrana sa dobrom verom, na jedan saradnički način, u atmosferi saradnje i bez preteranog pristupa koji bi bio koji bi se konfrontirao. Dakle, prvo, podsjećam u skladu sa pravilom 103 da potencijalno oslobađajući materijal se mora odmah obelodaniti čim se nađe u posjedu ili za njega sazna tužilaštvo. Isto tako, u skladu sa mojim najnovim odlukom o tome, tužilaštvo ima do 23. jula da ispuni svoje obaveze prema pravilu 102.1b. Isto tako, slažem se sa odbranom da je jako teško shvatiti potpuno ono što kaže neki svedok. A da ne može da se pregledaju svi dokumenti i materijal koji je svedok spomenuo u razgovoru. Dakle, da bi odbrana mogla ekspeditivno da se pripremi za suđenje, korisno je da tužilaštvo da prioritet u obelodanjivanju materijalu o kojima svedoci govore u izjavama i razgovorima kada u buduće bude obelodanjivao materijal. Dakle, na taj način tužilaštvo, koliko god je moguće,
bi onda moglo lakše da obelodani razgovore sa svedocima prevode u istom kompletu i to bi pomoglo odbrani da bude ekspeditivnija u svom poslu i bit će korisnije za pripremu suđenja. Dakle, u buduće, ako timovi odbrane ne mogu da pronađu nešto o čemu sve dogovori u razgovoru, prvo treba da kontaktiraju tužilaštvo u tom smislu, a tek onda da se obrate sudi ako to ne mogu da reše inter partes. Dakle, ja sada dajem reč tužilaštvu. Imate li nešto da kažete u vezi prvog pravnog leka koji traži odbrana Tačija? Gospođa Lawson, hvala. Sve što mogu da kažem je da ponovim da tužilaštvo upravo radi to što ste naveli. I to se odnosi na ono što je već obelodanjeno. Znači, želimo da kompletiramo komplete materijala vezano za pojedinačne svedoke. Isto tako smo rekli da ćemo to raditi i u buduće i naravno primamo k znanju uputstvo sudije koje ste upravo sada naveli. Što se tiče obelodanjivanja razgovora sa svedocima u istom kompletu, mi se trudimo da to uradimo. Ima jedan mali broj primera koji je navela odbrana Krasnjića gde to nije bio slučaj. Ali u gotovo svim tim primerima radi se o razlikama između kompleta 9 i 10 materijala koji je obelodanjen. To su bili materijali koji su vezani za materijal koji je išao uz optužnicu i oni su obelodanjeni u roku od 3 sata, jedan posle drugog. I onda smo imali tehničke poteškoće da napravimo sve te komplete. Dakle, nikad nije bila namera tužilaštva da se da to budu 2 odvojena kompleta za obelodanjivanje. Isto tako ste rekli da kad god je moguće treba priložiti i prevode u kompletu. Međutim, to još uvek nije moguće zato što mi još uvek radimo na prevodima prethodnih izjava svedoka i na albanske nekim prevodima i oni će biti obelodanjeni nešto kasnije. Što se tiče onoga što je gospodin Hooper rekao u vezi drugih rešenja, ja želim sada da o tome ne govorim i da o tome govorim kasnije. A što se tiče onoga što je odbrana iznela u vezi pokretanja problema inter partes kao prvi korak, mi smatramo da tome u prilog ide prethodna sudska praksa, kao što navodimo u fusnoti 7 našeg odgovora. Ono što je gospodin Hooper rekao je u stvari može da dovede do zaključka da su brojna ova pitanja već rešena ili bi se mogla rešiti na između strana. Što se tiče onoga što je iznela odbrana Veselja u vezi dobre namere i loše namere, ja sad neću da se upuštam u raspravu o tome, osim što to dolazi od nekoga ko je sam izneo razne neosnovane navode protiv tužilaštva i pojedinačnih članova tužilaštva. Dakle, u redu, gospodin Hooper, samo kratko molim vas da nešto kaže. Sudija Giu, vrlo, vrlo kratko, jer imamo još pitanja. Gospodin Hooper, pa drago mi je da čujem da će, kako će biti, kakav će biti sadržaj kompleta za svakog svedoka. Dakle, i tu isto treba da se završi to. To je sve što sam hteo da kažem. Sudija Giu, hvala gospodine Hooper. Ja sad prelazim na RN brojeve. Odbrana Tačija i Krasnjića traži nalog da tužilaštvo da kompletne i tačne RN brojeve za bilo koji dokaz o kojem optužen ili svedok govori u svom razgovoru sa tužilaštvom i da se to navede u transkriptu razgovora ili izjave. Odbrana također traži da se u roku 4 nedelje onda isprave prethodni takvi slučajevi. Zahvaljujem odbrani što je pokrenula to pitanje. Isto tako zahvaljujem tužilaštvu na objašnjenju. I koliko sam shvatio,
ja mislim da će se to pitanje rešiti. Molim da strane potvrde da li je to pitanje rešeno. Tužilac, pa ja mislim da ovo pitanje nije u potpunosti rešeno. Tačka 4 je rešena. O tome ćemo malo kasnije govoriti. Svi materijali o kojima se govori u razgovorima još uvek nisu obelodanjeni ili su obelodanjeni u kompletu koji je išao uz optužnicu. Dakle, još uvek nismo povezali sve te materijale po dokumentima. Dakle, to nam je prioritet i kao što je rekao časni sudija, mi ćemo to povezivati sa relevantnim svedocima, a odbrana će biti obaveštena precizno o kojim se stavkama radi. I mislim da ćemo na taj način rešiti pitanje. Primeri koje je navela odbrana Tačija su u stvari u vezi poteškoća na koje smo naišli pri utvrđivanju materijala koji se odnose isključivo na razgovor sa gospodinom Tačijem. Ti materijali su sada svi obelodanjeni zajedno sa relevantnim objašnjenjima. U paragrafu 12 podneska Tačijeve odbrane, gde se kaže da 54 dokaza koja su korišćena u razgovoru gospodina Tačija sa tužilaštvom u julu su obelodanjeni tek 17. marta. Ja se bojim da je to primer jedne ozbiljne pogrešne predstavke. Ne radi se o 54 dokaza koji su korišćeni u julskom razgovoru. Korišćeno je 15 dokaza u januaru, a 39 u julu. Drugo, svi dokazi koji su korišćeni u julskom razgovoru su obelodanjeni u okviru kompleta koji je išao uz optužnicu. Dakle, oni su bili u paketima 9 i 13, koji je obelodanjen u decembru 2020. Podnesak 12, koji je dostupan odbrani, konkretno je naveo dokaze koji se odnose na julski razgovor. Dakle, ne samo da su ti svi materijali obelodanjeni, nego je tužilaštvo čak i dalo odbrani inter partes detaljnu tabelu u kojoj se navodi svaki dokaz koji je korišćen sa gospodinem Tačijem uz ERN broj u tom razgovoru. Dakle, mislim da u stvari nema nikakvog opravdanja za netačnu prirodu ovog podneska. Osim toga, mislim da će pitanje biti rešeno tokom daljeg postupka obelodanjivanja. Sudija Giju, hvala tužilcu. Gospodine Huper, šta imate da kažete o ovom pitanju o ERN brojevima? Gospodin Huper, pa kao što sam rekao ranije, lek za poteškoće do kojih je došlo bi bio da tužilaštvo jednostavno napravi tu tabelu sa ERN brojevima koji su povezani sa svakim od svedoka. Dakle, na taj način potpuno se rešava problem, čak i problem duplog posla. A mislim da je i to nešto što treba uzeti u obzir. Ne prihvatam ono što je gospođa Lawson rekla u vezi našeg paragrafa 12. Mislim da je jako tanka linija. Mislim da se radi ili o 19 ili 24, ali ukupno 54 dokaza nije uvedeno. Dakle, nije bilo nikakve jasne veze između tih dokumenata. Sudija Giju, u redu, zahvaljujem svima. Da li neko ima nešto da kaže u vezi ovoga? Nema. U redu. Gospođa Alagendra, gospodin Ellis će govoriti o pitanjima obelodanjivanja. Gospodin Ellis, časni sude, mi podržavamo ono što rekla odbrana Tačija, da bi bilo jako mnogo od pomoći i potrebno bi bilo da bi odbrana shvatila materijal da se uradi tabela sa ERN brojevima za svakog svedoka. Ja mislim da bi to rešilo problem, sudija Giju. Zahvaljujem, gospodine Ellis. Pitam tužioca da li bi ovaj predlog gospodina Ellisa bilo nešto što bi bilo prihvaćeno i moglo se uraditi pre sledeće statusne konferencije. Tužilac, pa što se tiče tog zahteva za tabelom, to nije nešto što mi imamo na raspolaganju
i nije jednostavno nešto što mi možemo da štampamo i da im pružimo. Inače bi mi to uradili rado. Postoji veliki stepen angažovanja koji je potreban, koji bi bio potreban da se ta tabela uradi. Ja mislim da kada se materijal obelodanji poveže sa svakim od svedoka, on će se problem uglavnom rešiti. Ako ne, onda ćemo mi rado razgovarati dalje onome što je potrebno u toj fazi da bi pomogli odbrani da bolje shvati dokumente. Dakle, ima još jedan deo tom pitanju, vremenski rokovi. Što se tiče roka pre sledeće statusne konferencije, ja u stvari ne mogu na to odmah da odgovorim, a da pre toga ne pogledam tačno o kojem se broju materijala radi. Što se tiče onoga što je već obelodanjeno, mi ćemo naravno pažljivo razmotriti to pitanje. Sudija, hvala tužiocu. Pozivam vas da nastavite diskusiju kako bi se mogao rešiti ovaj problem pre sledeće statusne konferencije. Da sada pređemo na treću tačku koju je pokrenula odbrana, a to je da su odbrane gospodina Tači i gospodina Krasića zatražile da se naloži tužilaštvu da obelodani sve audio i video snimke za sve svedoke sa kojima su obavljani razgovori. Odbrana također traži da, ukoliko se to ne učini sada, da se sve to obelodani u roku od 4 nedelje. Naravno, radi se o audiovizualnim snimcima koji se odnose na svedoke i optužene i razgovore koji su obavljeni s njima. Sad bih hteo da čujem šta strane imaju da kažu o tome. Hteo bih da tužilaštvo kaže da li je to moguće, da li uopšte postoje audio i video snimci za sve svedoke, a i pozivam također da nam kažu o praktičnim i tehničkim problemima koji se eventualno javljaju da bi se u vezi sa redigovanjem tih materijala i kako to rešiti. Izvolite, tužilac. Časni sude, to je još jedno pitanje koje je moglo biti rešeno u direktnom susretu, kontaktu strana. I to je zahtev koji je zapravo nema potporu, nema nikakvog pravnog osnova. Ako pitate da li postoje snimci za sve razgovore koji su obavljeni sa svedocima, odgovor je ne. Postoje audio i video snimci za najveći broj razgovora koji je vođen u tužilaštvu i obelodanjeni su transkripti tih snimaka koji su napravljeni na osnovu tih, naravno, audio, odnosno video snimaka, kada on postoji. Odbrana Tačija u svom odgovoru pokušava, odnosno poziva se na jednu odluku iz Međunarodnog krivičnog suda iz 2010. godine. Međutim, to nije primereno. Taj primer nije primeren. Najpre, ta odluka je kasnijim odlukama, sudskim odlukama dezavuisana. Između ostalog, bilo je više odluka koje su citirane u paragrafu 16 našeg odgovora. A drugo, što je možda značajnije, u odluci u predmetu Katanga, o kojem je reč, gde se govori o obelodanjivanju audio snimaka u kontekstu gde je postojala samo jedna izjava svedoka sa potpisom i to je obelodanjeno, a ne transkript od reči do reči. Ovde je situacija sasvim drugačija, pošto je odbrana dobila od tužilaštva i engleski i albanski transkript gde se tačno su zabeležene reči koje su korišćene u razgovoru koji je snimljen. Ensure that the protective measures. Kada je reč o praktičnim teškoćama, one su znatne, jer sve revizije koje bi se moralo učiniti, odnosno redigovanja zbog zaštite svedoka, predstavljaju značajne teškoće kada je reč o snimcima. To nije lako.
tu treba specijalni softver za to, mi to nemamo, taj softver, bar ne u obliku koji bi omogućavao da se to učini. A to isto važi ne samo za ovo kašnjenje obelodanjivanja zaštićenih svedoka, već za sve transkripte, jer gde se takođe primenjuju samo standardne redakcije. Dakle, to nije nešto što se lako može staviti na raspolaganje odbrani. Mislim da ništa više ne mogu o tome reći. Osim da ukažem na to da je gospodin Hooper upravo malo pre rekao da to nije za sada njihov prioritet. Sudija, hvala. Tužioc, gospodine Hooper, izvolite. Branilac, pa bojim se da se ne slažem sa gospođom Lawson. Ne pokušavam sad ovde da je posebno prozivam, ona je deo mog tima. Logično je da ukoliko postoje audio, odnosno video snimci, da odbrana to treba da dobije. Naprimer, pozivanje na druge jurisdikcije u stvari nije od pomoći ovde. Naprimer, u MIKT-u, mehanizmu, oni daju, dostavljaju odbrani audio snimke. Mislim, ko je uopšte smisao tih audio snimaka ako se to ne čini? Samo zato da bi ih tužilaštvo koristilo. Recimo, znam za primjer gde je jedna reč prevedena sa jednog jezika na engleski kao svedok, a u stvari osoba nije rekla svedok, već je rekla osoba ili lice, ali to nije nagovešteno u onome što je odbrana dobila. Prema tome, važno je da se može proveriti transkript nekog audio ili video snimka i uporediti direktno sa samim snimkom. U protivnom, čemu uopšte da postoje ti audio i video snimci? To je zato da bi se moglo proveriti njihova tačnost transkripta. Ja? Činjenica da nemamo prevode sa albanskog na engleski, a mnogi prevodi nisu naročito dobri koji se rade ovde u sudu. Potrebni su nam transkripti, odnosno izvinite, ne transkripti. Potrebno je da možemo da preslušamo razgovor i da to onda uporedimo sa onim što smo dobili na papiru. Sudija, hvala gospodine Cooper. Samo jedno kratko pitanje. Vi ukazujete naravno na sasvim s pravom na rizik od grešaka u prevodu. Da li vam je stvarno potrebno da imate audio ili video snimke toga? Ako imate originalnu verziju zapisnika transkripta na albanskom, a isto tako i originalnu verziju transkripta koji je preveden na engleski, zar to nije dovoljno da se proveri da li je došlo do greške u prevodu? Molim vas, uključite mikrofon. Pravila super. Preko video linka. Sudija, sada ne vidimo ni vaš video. Dakle, gospodine Hooper, molim vas, uključite i mikrofon i kameru. Sada vas vidimo, ali vas ne čujemo još uvek. Mikrofon je još uvek isključen, izvinite. Pravila super. To je lepota tehnike. Sudija, dobro. Branilac, pa to što vi kažete, naravno, to je zaobilazni put, zar ne? Transkript je transkript, a nama treba audio snimak. Sudija, hvala. Gospodine Emerson, izvolite. Branilac Emerson, pa ništa bitno, osim da istaknem nešto što je vrlo očigledno, a to je kada slušate audio, naročito ukoliko je razgovor vođen uz pomoć prevodioca, sasvim je moguće naravno da se podvuku greške u prevodu i to se može uočiti samo ako se čuje traka. A kada se radi o važnim delovima i tačnim rečima koje su upotrebljene, važno je moći ih proveriti
i sa stanovišta odbrane bitno je da se čuje da li su i koje reči upotrebljene u toku razgovora. Sudija Giu, hvala. Gospodin Yang, izvolite. Pa sam, branilac Yang, samo da kažem da ono što su gospodin Hooper i Emerson rekli je sasvim tačno. Moramo da proverimo ne samo tačnost, mada je to od suštinskog značaja, međutim takođe se radi i o audio-vizualnom snimku koji je takođe bitan jer se može videti i držanje svedoka ili osumnjičenog i mnogo se informacije iz toga može steći iz intonacije i držanja i tako dalje. Prema tome, suštinski je bitno da dobijemo te snimke, te trake. Sudija Giu, hvala gospodin Yang. Gospodine Ellis, izvolite, branilac Ellis. Časni sude, ja nemam što da dodam, samo se pridružujem onome što je već o tome rečeno. Sudija, hvala gospodine Ellis. Molim tužioca da nešto kaže. Tužilac, pa samo da kažem nešto kratko o onome što su branioci rekli o prevodu, usmenom ili pismenom. Svi intervjui koji su obavljeni, vođeni su na albanskom, zapisnici su dati, ali to nisu prevedeni zapisnici. Originalni albanski snimak je transkribovan na albanski, a originalni engleski snimak je transkribovan na engleski. Prema tome, ne postoje greške u usmenom ili pismenom prevodu kada je reč o zapisnicima. Sudija, hvala. A sada da porazgovaramo o brojevima svedoka. To je pokrenula odbrana Tači i Krasnići. Zatražili su da tužilaštvo dostavi brojeve svedoka za sve materijale i dokumente koji se odnose na svedoke, čiji su identiteti uskraćeni odbrani. Odbrana takođe traži da ukoliko to nije tako činjeno do sada, svi nedostaci u tom pogledu bi trebalo da se isprave u naredne 4 nedelje. Takođe bih htio da kažem da tužilaštvo, da zamolim tužilaštvo da potvrdi da li je to činjeno u svim slučajevima, izuzev tamo gde se radilo o zaštićenim svedocima. Takođe molim tužilaštvo da potvrdi da li je mali broj slučajeva koji postoje, gde to nije učinjeno, da li se to odnosi na svedoke za koje su već izrečene zaštitne mere. Izvolite, tužioče. Tužac, da, časni sude, o tome se upravo radi. Kao što je odbrana Tačija rekla u svom izjašnjenju o prvoj tački dnevnog reda, tužilaštvo je ovo pitanje razrešilo i činilo je što je potrebno kako bi dostavilo brojeve, odnosno šifre za mali broj gde nismo mogli da dostavimo brojeve. Odbrana je rekla da je potrebno sada retroaktivno to sve uraditi ukoliko je bilo propusta, međutim, to je sve već činjeno i to je učinjeno čim je pokrenuto ovo pitanje i čim nam je skrenuta na to pažnja. Kao što je rečeno u našem odgovoru, svi osim 6 predmeta po pravilu 121b već su obelodanjeni uz relevantne naznake brojeva svedoka. U ovih 6 slučajeva oni se ne mogu u ovoj fazi povezati zbog zaštitnih mera i odnose se na svedoke za koje su zaštitne mere već izrečene. A kada je reč o materijalu po pravilu 121a, mi smo pregledali opise svih iskaza koji su obelodanjeni u okviru tog materijala i u paketu broj 25 za obelodanjivanje mi smo ponovo obelodanili 36 predmete i tu smo priključili i šifre uz te dokazne predmete. Prema tome, mislim da je ovo pitanje već rešeno. Hvala. Sudija, hvala. Gospodine Hooper, izvolite. Branilac Hooper, da, to je razrešeno. Hvala. Sudija, hvala. Gospodine Emerson, vi. Branilac Emerson, nemam šta. Sudija, hvala. Gospodine Yang. Nija, nemam šta. Hvala. Sudija, gospodine Yang. Gospodine Ellis. Branilac Ellis, hvala. Nija, nemam šta dodam. Sudija,
Hvala. Samo osadnje da kažem da je u pitanju reklasifikovanja, da je odbrana Tačija odgovorila u naznaku poverljivosti. Međutim, rekli su da se njihov podnesak može, da nemaju ništa protiv da se objavi i javno. I sada molim tužilaštvo da nam kažu da li oni imaju nešto protiv da se podnesak F236 podnese kao javan. Izvolite, da li tužilac ima nešto o tome da kaže tužilac? Pa, časni sude, mislim da je paragraf 15 problematičan. Tu se govori o dokazima uz određene svedoke koji su prethodno bili u dodatku originalnom zahtevu odbrane. Prema tome molimo da se taj deo rediguje u javnoj verziji. Sudija, hvala. Gospodine Hooper, da li vi imate nešto da dodate? Branilac Hooper, pa ja ne vidim zašto treba taj broj 15 da se rediguje. Prepuštam to naravno sudu, odluku o tome, ali tu se samo govori o brojevima koji su dodeljeni svedocima. Nema imena svedoka, nema ničega. Postoji, pominje se tu neki crtež ili neka značajna mesta koje se pominju. Ne vidim šta tu može da identifikuje bilo koga. Sudija Giju, tužioče, molim vas da odgovorite na ovu primedbu u vezi sa paragrafom 15, primedbu odbrane. Tužilac. Časni sude, u tom paragrafu se opisuje konkretni dokazni predmet, crteži, fotografije i drugi predmeti koji su korišćeni uz pojedinačne svedoke, uključujući i pozivanje na ERN brojeve transkripata u svedoke. Očigledno radi se o poverljivim informacijama u ovoj fazi, no mi prepuštamo sudu da odluči o tome da li smatra da je u ovom slučaju potrebno izvršiti redigovanje. Sudija, hvala. Vrlo kratko, gospodine Hooper. Branilac Hooper, pa samo da ukažem na jednu stvar. Ako mi dopustite, koje u vezi sa onim što je on napisao. Sudija, izvinite, gospodine Hooper, da li možete ponoviti to? Nisam siguran da smo vas razumeli, možda se radi o prevodu. Branilac. Moja koleginica kaže da postoje tu konkretni predmeti koji se pominju. Da li možda nam pomene jedan takav slučaj? Šta? Tu se govori o nekoj neobrodanjenoj karti, geografskoj karti, odnosno mapi, a zatim nekih 10 neobjavljenih fotografija. O čemu je tu reč? Mislim da tužilaštvo preteruje u redigovanju i brisanju slučajeva, brisanju elemenata. Ovo je tipičan primer takvog mentaliteta, pa molim da vi pogledate taj pasus i da kažete šta bi to moglo biti tako osetljivo da bi moglo ukazati na nešto. Prepuštam sudi. Sudija, da li tužilaštvo ima šta da kaže? Tužilaštvo ne. Prepuštamo vama odluku. Sudija, sada bih htio da pređemo na poslednju tačku u dnevnom redu u vezi sa obelodanjivanjem i u vezi sa kalendarom obelodanjivanja. U izjašnjenjima o statusnoj konferenciji tužilaštvo je zatražilo da se rok za podnošenje detaljnog obaveštenja po pravilu 102.3 produži do petka 25. juna 2021. I sada bih zamolio da se strane u postupku o tome izjasne, dakle u vezi sa ovim zahtevom. Molim tužioca najpre. Tužilac, hvala, časni sude. Kada je reč o
obaveštenju po pravilu 102.3 smisao da, naime, razlog zašto smo zatražili pomeranje tog roka je da možemo na odgovarajući način da pripremimo sve prema postupku 102.3 i da obelodanimo sve dokaze koje nameravamo da koristimo na suđenju, a i potencijalne oslobađajuće elemente dokaza. Potrebno je, kao što smo rekli u našim prethodnim podnesima, u naranim statisim konferencijama, da tužilaštvo je naime već dosta poodmaklo u obelodanjivanju po pravilu 102.1b i mora da bude u toj fazi, u jako uznapredovale fazi da bi moglo da odbrani dostavi takvo obaveštenje. Ako bi se to radilo paralelno, to bi znatno poremetilo proces koji je potreban, proces obelodanjivanja po pravilu 102.1b i 103 i dovelo bi do dupliranja obelodanjivanja i sukobljavanja rokova za obelodanjivanje istih materijala. Hvala. Hvala tužiocu, gospodine Huber. Gospodin Huber, nemam ništa da dodam. Hvala, časni sude. Gospodin Emerson, isto tako nemam ništa da dodam. Sudija, zahvaljujem. Gospodin Yang, ne, nemam ništa da kažem. Gospodin Ellis, ne, časni sude, nemam ja ništa na ovo da dodam. Hvala. Ja ću na kraju saopštiti usmeni nalog na kraju sednice. Sada se ponovo obraćam tužiocu radi informacija o stanju istraga. Da li može da nam, recimo, kaže nešto o datumu kada planira da završi preostale istražne korake, da li može da nam da procenu kada će moći da podnese pretresni podnesak u skladu sa rasporedom za obelodanjivanje koji se navodi u okvirnoj odluci 109C. Dakle, ja naglašavam da danas ne želim da strane govore o datumu početka suđenja. My submission. Tužilac. Pa, časni sude, ja ću poštovati smernicu koju ste upravo dali u vezi skraćivanja onog što ima, da kažemo ono što imamo na najkraći mogući način. Jednostavno želim da ponovim da je važno održati razumnu vezu između tih svih rokova. Kao što smo rekli u našem pismenom podnesku, mi smatramo da ćemo materijale po pravilu 95 moći da pružimo u drugoj nedelji septembra 2021. u kontekstu u kom smo to naveli u pismenim podnescima. Razlog za promenu rokova je naravno revidirani raspored obelodanjivanja zbog vaše nedavne odluke o reklasifikaciji, a imajući u vidu da ćemo se mi sada i svi naši resursi usredsrediti na posao obelodanjivanja i da će to trajati do kraja jula, imajući u obzir dodatne podklasifikacije, to je najraniji datum kada mi planiramo da ćemo moći da pružimo ove materijale. Sudija Giju, zahvaljujem tužiocu, gospodine Huber. Gospodine Huber, pa ako mogu nešto da kažem. Malo me čudi ovo što je tužilaštvo reklo u vezi istraga. I to iz dva razloga. Prvi, kakva je potreba za tim istragama u ovoj fazi? Evo, ako pogledamo vremenski rok, danas je 24. mart, prošlo je 22 godine od kako je NATO započeo svoju ofanzivu
bombardovanja kako bi zaustavio srpsku agresiju protiv onoga što je kasnije postalo Kosovo. To je bilo pre 22 godine. Ovo je sad 21. Optužnica je vrlo precizno predočena sudu. Dakle, zašto je potrebno i koja je osnova da tužilaštvo i dalje vodi istrage? Pretpostavljam da bi u stvari time oni malo nafatirali svoje jako tanke osnove u optužnici. Ako je to razlog, onda ja mislim da to ni na koji način ne može omesti sud da odredi datum početka suđenja. Radi se o fatiranju istraga, a ne znam zašto onda oni kažu da to nema veze uzročno dalje na početak suđenja. U svakom slučaju, to je sve što imam da kažem. Sudija Giju, zahvaljujem gospodine Kupe, gospodine Emerson, gospodine Emerson, časni sude, na posljednjoj statusnoj konferenciji vi ste bili ljubazni i rekli da nije potreban pismeni podnesak u vezi onoga što sam ja imao usmeno da kažem i da ćete vi iskoristiti svoje ovlasti da u stvari presečete vezu koju tužilaštvo traži između svog predpretresnog podneska i datuma za početak suđenja, a da bez ikakvog komentara o početku datuma suđenja, jer vi znate već koji je stav odbrane po tom pitanju. Dakle, to je još uvek otvoreno pitanje i na osnovu ovoga što je tužilaštvo sada reklo, mislim da oni nisu čuli tu poruku da što je, se odbrane tiče, mi moramo što ranije dobiti taj predpretresni podnesak da bi mogli da se pripremimo. I ja mislim da u stvari najkasnije početkom leta treba to da se podnese. Dakle, ja želim da vi donesete odluku o tome. Nećemo se baviti sad prikladnim datumom za početak suđenja, ali je važno da nam se uruči predpretresni podnesak. I ja mislim da je to vama sasvim jasno. Dakle, onda se u stvari na taj način nameće obaveza da se dosledno obave pripreme i da se konsistentno odvija proces obelodanjivanja. Dakle, tužilaštvo do sredine polovine juna, a najkasnije, mi bi čak rekli maj, ali najkasnije do polovine juna, treba da se opredeli i da kaže šta je njihova teza i koji su navodi protiv ovih pojedinaca koji su optuženi i da to učini u obliku detaljnog predpretresnog podneska. Dakle, to uopšte ne utiče na datum početka suđenja. Mi smo od početka govorili da raspored koji predlaže tužilaštvo u stvari može dovesti do daljeg kašnjenja i upravo je došlo do odlaganja. Tužilaštvo i dalje tvrdi da želi samo svoj predpretresni podnesak da podnese u posljednjem mogućem trenutku pre početka suđenja. Dakle, ja sigurno ne želim da kršim upozorenja suda. Sasvim suprotno, ja želim da se fokusiramo na datume predpretresnog podneska bez obzira na datum početka suđenja. Što pre to imamo, biće nam jasno koji su optužbe i na šta mi treba da odgovorimo. Dakle, to je postupak na osnovu koga se odvija svaki krivični postupak. Dakle, da se odbrana pripremi i da na pravi način usmeri i odredi prioritete u svojoj odbrani. To ne mora da čeka do početka suđenja. Dakle, kao što sam već rekao i odbrana Veselje je rekla, nema nikakvog opravdanja u ovoj fazi za dalje odugovlačanje sa rasporedom za predpretresni podnesak i mi sada vas pozivamo da date odluku o našem zahtevu
na prethodnoj sednici da se odredi datum do koga tužilaštvo treba da podnese svoj predpretresni podnesak, tako da onda svako može da postupa u skladu sa tim rasporedom. Žao mi je što tužilaštvo ima poteškoće zbog vaših odluka u interesu pravde što se tiče postupka obelodanjivanja, ali mi smo od samog početka rekli da je neminovno da će doći do kašnjenja i da to ne treba da bude izgovor u ovoj fazi da tužilaštvo i dalje odbija da navede svoju teoriju i teze u postupku. Dakle, posljednji put gospodin Smith je jasno naglasio da je u stvari namera tužilaštva da odugovlače sa predpretresnim podneskom koliko god je moguće i da ga ne podnese do maltene samog početka suđenja kako bi zastupali interese svedoka i njihove zaštite. Međutim, to uopšte nije osnova za neobelodanjivanje i nepodnošenje predpretresnih podnesaka. Dakle, oni se mogu redigovati. Dakle, ne postoji nikakav izgovor za tako nešto i ja želim da onda vi o tome danas donesete odluku. Sudija Giu, hvala vam gospodine Emerson, gospodine Yang. Gospodin Yang, pa vrlo kratko, mi podržavamo sve što su rekli gospodin Hooper i gospodin Emerson. Situacija, ja, to je vama sasvim poznato, da je tužilaštvo imalo više od 5 godina da obavi istrage u ovom predmetu. Možda su imali i više od 5 godina. Dakle, do sada bi trebali da znaju šta je tačno njihova teorija i koje su optužbe. Odugovlačenje sa predpretresnim podneskom do septembra je apsolutno neprihvatljivo. Optuženi imaju pravo da znaju kako da usmeravaju svoju odbranu. Sudija Giu, hvala vam gospodine Yang. Sudija Giu, gospodin Ellis, gospođa Legendra, gospođa Legendra, časni sude, mi nemamo ništa da dodamo na to što je već rečeno. Sudija Giu, pa ja se sada obraćam prevodiocima, da li je moguće raditi još 15 do 20 minuta pre nego što nastavimo, to bi nam omogućilo onda da održimo, da imamo samo jednu pauzu pre kraja ove sednice. Thank you very much. I think you were expressing a sign, but the glass are dark, so I can... Thank you very much. So the interpreters agree, so we will continue. U redu, prevodioci se slažu, možemo da nastavimo što se tiče sljedeće tačke dnevnog reda. Radi se o istragama. Prvo ćemo dati reč tužilaštvu. U stvari, hteli ste da odgovorite. Prvo izvolite, tužilac. Što se tiče istraga, tužilaštvo ima jasan mandat i nastavit će da se bavi istragama u skladu sa tim mandatom. Što, kao što je odbrani jasno, tužilaštvo vodi istovremeno nekoliko postupaka i istrage su u toku. Što se tiče objašnjenja za izmenu rasporeda, mislim da smo mi dali to objašnjenje. Što se tiče zahteva odbrane Veselija u vezi predpretresnog podneska, već je već donelo odluku o tom zahtevu u svojoj odluci o klasifikaciji od 12. marta. Dakle, što se tiče zahteva za daljim smernicama, odbrana ima detaljan narativ optužnice koja broji više od 50 stranica. A isto tako ima izvod od 600 stranica na osnovu pravila 86.3. Veće je imalo nedavno priliku da ponovo proceni tačnost i preciznost tog dokumenta u kontekstu odluke o klasifikaciji i potvrdilo je da je tu pružena vrlo precizna, da su tu pružene vrlo precizne smernice kako raditi i
razmatrati dokument kojim se potkrepljuje optužnica. Pored toga, odbrana ima odluku o potvrđivanju optužnice već od 260 stranica sa detaljnim opisom i klasifikacijama i to se sve nalazi u aplikaciji Legal Workflow. Sudija Giju, hvala. Zahvaljujem tužiocu. Dakle, sada prelazimo na odbrane, na istrage odbrane. Konkretno, pitam odbranu da li odbrana može da nam da više informacija o statusu istraga i da li timovi odbrane će biti u mogućnosti da počnu istrage do polovine aprila i da li mogu da nam kažu da li će zahtevati ikakve jedinstvene istražne prilike, dozvolu za to u skladu sa pravilom 99 i da li odbrana može da pruži informacije o nameri da koristi odbranu alibijem ili na osnovu isključivanja uravnoteženosti. Gospodin Huper, što se tiče dva ova posljednja pitanja, nemam ništa da dodam na ono što sam već rekao. Dakle, radi se o alibiju i specijalnim istražnim prilikama. Što se tiče istraga, ja sada dajem reč mom kolegi ambasadoru Prosperu. Sudija Giju, izvolite. Gospodin Prosper, hvala vam, gospodine Kuper. Nadam se da me možete čuti. Pa, ovdje je ponoć gdje se ja nalazim. Dakle, moram malo da šapućem, tiše da govorim da ne bi probudio moje ukućane. Međutim, mislim da je i to jedna od ilustracija izazova sa kojima se suočavamo. Da odgovorim na vaše pitanje, mi nećemo biti u mogućnosti da počnemo u aprilu iz dva razloga. Jedan je sam proces, a drugi je okruženje. Proces je sve ono o čemu mi razgovaramo u vezi obelodanjivanja. Potrebno je da vidimo informacije, da bi znali kako da vodimo istrage, posebno kad imamo izjave i dokumente koje se dobijaju od određenih organizacija. Dakle, mi ne znamo koje su to organizacije, ne znamo da li se radi o selektivnom materijalu ili je potrebna šira istraga. Želim da kažem da je tužilaštvo reklo da mi u stvari ne shvatamo kompleksnost čitavog postupka. Međutim, ja mogu lično da kažem da ja potpuno shvatam svu složenost i razumijem to jer sam se nalazio i u njihovom položaju. Postoji mnogo različitih nivoa. Želim samo da pitam tužilaštvo da isto tako bude svesan složenosti u stvari onoga sa čime se mi suočavamo ako ne možemo da ispunjavamo svoje odgovornosti zbog toga što nemamo dovoljno informacija. Želim samo da napomenem da je ovo više od puke proceduralne stvari. Radi se o pitanju ljudskih prava. Dakle, možete da citirate pravila o građanskim i političkim pravima i opštim pravima po pravilnicima UN-a, koji svi kažu da optuženi mora da ima pristup ne samo dokumentima i sredstvima da obavi pripremu za svoju odbranu, a tu se u stvari računaju i prevodi dokumenata. Dakle, sve dok traje istraga, ja ne znam čime mi u stvari treba da se bavimo u našoj istragi. Dakle, mi razumemo da tužilaštvo mora da ispuni svoj mandat. Međutim, ako to nema direktne veze s nama, recite nam o čemu se radi, šta je to što vi treba da uradite. Ali ako se nastavi sa istragama, jednostavno, kada se radi o nama, mi ćemo jednostavno nastaviti da se vrtimo u krug. I ono što još hoću da kažem je da je vama pre godinu dana tužilaštvo podnelo optužnicu
I kažu da se sad još uvijek bave istragama, kao što je gospodin Hooper rekao, malo to nas čudi. Što se tiče okruženja, mislim da je važno da sud shvati izazove sa kojima se suočavamo, imamo tim odbrane. Nismo mogli da održimo sastanak, ja ne mogu da putujem, naravno sve to zbog COVID-a, ali mogu da vam kažem da je State Department stavio Kosovo na spisak zemalja gde se ne može putovati. Dakle, postoje 4 kategorije. Može se putovati uz oprez, a onda preporučujemo da ne idete, i zabrana putovanja. Dakle, Kosovo je na spisku zemalja u koje ne treba putovati po odluci vlade Sjedinjenih Država. A nisam sigurna da li francuska vlada, druge vlade šta rade, ali je važno razumeti ovu dinamiku. Isto tako mislim da je važno da je naš tim nije bio u mogućnosti da se sastane, da prođemo kroz informacije zbog pandemije. Nisam mogla da vidim gospodina Tađija, mog klijenta, nakon podizanja optužnice i hapšenja. Ne možemo da sednemo zajedno, da pregledamo dokumente, listamo stranice, diskutujemo o informacijama, izjavama svedoka i sve to zbog ovog okruženja u kome se nalazimo, koje priznaje i tužilaštvo, da i njih ometa u njihovom radu. Dakle, mi pokušamo da stvari uradimo preko Zooma, međutim i tu ima izazova. Ne može se sve uraditi putem videokonferencije. Ne mogu se razmenjivati dokumenti. Zoom nije bezbedan način komuniciranja. Dakle, ne možemo tu da razmenjujemo osetljive informacije. Mi to koristimo ovde. Ja znam da tužilaštvo ne koristi Zoom kada vodi razgovore sa svedocima. Oni koriste Microsoft Teams, a to je malo bezbednije. Dakle, poslednje što hoću da kažem je da sve dok ne budemo mogli da se krećemo, sastajemo i da vidimo dokumente u odgovarajućem okruženju gde ćemo moći da vršimo svoj mandat, mi ćemo se suočavati sa poteškoćama. Dakle, možemo da uradimo neke osnovne stvari i nadam se da će se situacija rešiti što pre. Sudija, hvala, gospodine Prosper. Gospodine Emerson, izvolite. Branilac Hooper, mogu li ja samo nešto kratko da kažem? Da samo pitam, želimo da znamo da li vi, naime, pitanje bilo da li se vode istrage na strani odbrane, i ja mogu samo da kažem da očekujemo da to se učini u sredinom aprila. Gospodine, hvala. Sudija, hvala. Gospodine Hooper, gospodine Emerson, izvolite. Pa, Branilac Hooper, Branilac Emerson, mi pokušavamo sada da rekonstruišemo i da vidimo da li možemo zaključiti iz materijala koja je teza tužilaštva i da procenimo koje delove optužbi treba da proveravamo, i to je proces koji je u toku. A praktični problemi sa otpočinjanjem istraga je to da se omogući pristup našim istražiteljima poverljivoj dokumentaciji koju je u sistemu. On mora prethodno da bude odobren od strane specijalizovanih veća kao deo našeg tima, a kada je trebalo da to podnesemo, zahtev za njegovo uključivanje u naš tim, on je dobio dijagnozu da je oboleo od COVID-a prošle nedelje i od tada je veoma bolestan. Dakle, ovo je praktičan primer o tome kakve sve posljedice COVID izaziva i kako se to odražava na vođenje odbrane. Ali se nadamo da će on uskoro da bude dovoljno zdrav, da može, dakle, u narednih nekoliko nedelja, tako da može da se otpočne sa tim, sa istragom, jer tada će on moći da mu dostavimo i poverljive dokumente i on može raditi na tome. Da, to je, dakle, status sada sa vođenjem istrage u timovima odbrane, u našem timu. Mi očekujemo da će
sada smo u ranom periodu trijaže, a očekujemo da će operativni planovi prioriteta, radimo i na tome. Međutim, trenutno smo, je sve zamrznuto zbog toga što naš glavni istražitelj je sprečen bolešću. A što se tiče ovog drugog pitanja o alibiju, odnosno specijalnim istražnim mogućnostima, prerano je da se da odgovor na ta pitanja u ovoj fazi. Prema tome zadržamo pravo da to činimo kasnije i mislimo da će to biti i dalje naš stav nakon što tužilaštvo dostavi i svoj predpretresni podnesak. Želim da to sasvim jasno ovdje kažem. Dakle, dok ne znamo tačno šta je to što tužilaštvo namerava da koristi, odnosno na koji način i koje optužbe će se pozivati, mi ne možemo dati bolji odgovor. Kao što sam već rekao, alibi je vrlo komplikovan koncept i nije uvek moguće lako proceniti, ali ukoliko postoje optužbe u vezi sa prisustvom gospodina Veselja u nekom konkretnom trenutku, na nekom konkretnom mestu, mi zadržavamo pravo da se kasnije izjasnimo o tome da li ćemo koristiti odbranu alibije. Kada budemo saznali na čemu počiva teza tužilaštva. I na kraju nisam siguran da li je ova tačka u stvari na dnevnom redu. Današnje statusne konferencije možda već jeste, ali najnovije zahtjevi za zaštitne mere koje tužilaštvo podnelo mogu biti značajni i trebalo bi da budu na dnevnom redu, a to je, oni su zatražili da se prethodne izjave nekih svedoka, to znači prethodne izjave pre nego što su započeti, pre nego što je postupak započet, nije jasno zbog čega oni traže da se to uskrati odbrani na trajnoj osnovi, a da se da sudskom veću, kako bi sudsko veće moglo da vrši unakrsno ispitivanje u ime odbrane. Ja mislim da ako sam u pravu, možda grešim, ali iz mog iskustva takav zahtev je praktično bez presedana. I već sama ideja da mogu postojati nedoslednosti u izjavama svedoka, nekog svedoka, koji se pozove da svedoči na suđenju i da te izjave ne treba dostaviti odbrani kako bi im omogućili da oni ispitaju istinitost verzije tog svedoka u odnosu na bilo koji događaj ili izjave od ranije. To je nezapamćeno odstupanje od obaveze obelodanjivanja i od obaveze, najosnovnije obaveze o korektnosti, odnosno pravičnosti suđenja. Ideja da se uloga odbrane može delegirati sudskom veću, tako da oni vrše ispitivanje svedoka, ne samo da nama vezuje ruke i stavlja povez na oči, to je sasvim izvanredan zahtev koje tužilaštvo i ideja da uopšte mogu da dođu na takvu ideju je prosto frapantna i svakako oni ne uviđaju koliko je to neuobičajena i nesvakidašnja mera. I'm confident that your honor will... Ja se nadam da sudsko veće neće odgovoriti na taj zahtev potvrdno, a bit ćemo veoma i teško razočarani ukoliko se to dogodi. Međutim, u osnovi to je upravo mehanizam na koji ćemo mi primeniti prilikom vođenja istrage. Dakle, ako postoje prethodne izjave koje su date, treba videti ući im u trag, videti gde, kad, kako, šta se dešavalo, kada su date izjave. I to može uticati na kredibilitet svedoka. To je posao odbrane. Prema tome, odgovor na vaše pitanje je, mi smo spremni da počnemo sa istragama.
u najnovije vreme, i to je u ranim fazama. Naravno, mi ne možemo to završiti dok ne vidimo pretresni podnesak tužilaštva. Naš istražitelj je trenutno bolestan od COVID-a, ali se nadamo da će mu biti bolje, tako da može da počne sa radom u naredne 2-3 nedelje, i u toj fazi mi ćemo početi sa dostavljanjem i originalnih poverljivih materijala i radnog proizvoda, da tako kažem, koji smo do sada mi izradili njemu, kako bi on mogao da ispituje njihovu relevantnost. A čini se tužilaštvo smatra da uopšte nije potrebno da mi insistiramo na ovim izjavama svedoka iz prošlosti. Mislimo da to samo ukazuje na to kakav je njihov pristup pitanju pravičnosti suđenja. Sudije Liu, hvala gospodine Emerson. Gospodine Yang, Pranac Yang, časni sude, mi nemamo šta da dodamo u ovoj fazi u vezi sa pitanjem alibija ili specijalnih istražnih prilika, ali u ovom osnovnom pitanju o tome da li odbrana može da započne sa odbranama, sa istragama, odgovorit ću na sledeći način. Teorijski neke istrage su već moguće već da odpočnu u aprilu, mada moramo reći da će to biti sporo zbog toga što iz očiglednih razloga. Ja ću navesti 4 primjera razloga zbog čega istrage odbrane mogu biti ometene. Kao prvo, zbog redigovanja optužnice. Kao drugo, drugi razlog je veoma veliki broj zaštitnih mera. Treći razlog, časni sude, je to što je optužnica u svojoj suštini dosta nejasna, nije specifična, što otežava utvrđivanje koje su tačno optužbe, čak i sa dokumentom od 600 stranica koje je priloženo uz nju. I na kraju, u praktičnom smislu, kao što su moje uvažene kolege već rekle, sve istrage odbrane će biti znatno usporene već samom činjenicom ove globalne pandemije i kako to utiče na Kosovo i druga područja. Nažalost, Kosovo je veoma zahvaćeno, kao i veći deo sveta, ali nažalost, čini se da je tamo program vakcinacije spor i da će i to će biti takođe od velikog značaja i otežavati problem. Sudija Giu, hvala gospodine Yang, gospođa Alagendra, branac Alagendra, časni sud, kao što smo rekli u našem podnesku, nadamo se da ćemo početi sa istragama krajem aprila. Naravno, to sve zavisi od daljeg razvoja situacije sa pandemijom. Što se tiče Libije i specijalnih istražnih prilika, mi nemamo šta da dodamo od onome što smo već rekli, ostajemo na svom ranijem stavu. Sudija, hvala, gospođo Alagendra, molim tužioca da se izjasni da li ima šta da kaže ovome, i molim vas da ne ulazite u detalje u ova pitanja o koje se trenutno vodi rasprava, odnosno spor, već samo o istragama odbrane, ukoliko imate šta da dodate. Tužac, u redu. Samo bit ću kratka. Sve što su branjeni, što je odbrana pokrenula ovde, slažemo se da postoje jaki razlozi da odbrana ne može da završi istrage u ovoj fazi, a to niko od njih i ne očekuje. Međutim, mi samo očekujemo da te istrage počnu, i to značajne istrage, i da smatramo da je odbrana u stanju da već sada to učini. Sudija Giu, hvala. A sada pređemo na... PO indicated being at an advantage. Postoji saglasnost o pravnim, odnosno činjeničnim pitanjima. Hteo bih samo da kažem da je na ranijoj statusnoj konferenciji tužilaštvo
nagovestilo da je u odmakloj fazi interno pripremanju činjenica o kojima je postignuta saglasnost i da će moći da nas o tome, da će moći odbrani da podnese taj svoj predlog uskoro. Da li možete reći, molim duže što se izjasni, da li ste odbrani već dostavili takav predlog i kada strane očekuju da će moći da izrade spisak tih pitanja o kojima postoji saglasnost, tužilac? Kao što je rečeno u našim pismenim izjašnjenjima, tužilaštvo je odbrani predočilo predlog takvih, takvih pitanja o kojima može da postoji saglasnost. Pretpostavljamo da će oni moći da da će sudsko veće moći da o tome dobije bolju sliku kada dobije od odbrane odgovor na naš stav. Mi smo zatražili da to bude do 9. aprila, ali naravno imamo u vidu zahtev odbrane Krasnićija da se taj rok pomeri kako bi se mogli prevesti dokumenti i olakšali rešavanje ovog predmeta. Sudija, hvala gospođo tužac. Gospodine Hooper, izvolite, prenos Hooper. Da, pa 31 stranicu smo dobili. Zapravo, to je 31 stranica gde se traži priznanje ili, ako hoćete, mogu da kažem, pitanje o kojem je postignuta saglasnost. I mislim da je moja koleginica rekla da očekuje da to mi učinimo do 9. aprila. Da su rekli 1. aprila, ja bih rekao da je to prvoaprilska šala. Ali zar je to uopšte realno očekivati do 9. aprila? To je, da li je to, da li tužilaštvo realistično smatra da mogu da nama dostave 31 stranicu praktično činjenica o kojima se treba, sa kojima se treba saglasiti 17. marta i da onda da očekuju da mi to učinimo i da se izjasnimo o tome u ovom roku. Mi smatramo da ćemo to moći da učinimo kada dobijemo predpretresni podnesak, a to je u septembru mesecu. Sudija, hvala gospodine Hooper. Gospodine Emerson, branac Emerson, to je upravo i stav odbrane Veselja u ovoj fazi. Mi smo pogledali dokument, on je pun vrlo problematičnih i veoma neodređenih predloga i da budem iskren, bilo koji datum pre podnošenja predpretresnog podneska prosto ne može se očekivati da će se dati bilo kakva vrsta priznanja od strane odbrane Veselja o tome da su ti te činjenice u redu. I zbog toga ponavljamo da nam treba da se što pre podnese predpretresni podnesak tužilaštva kako bismo mogli da krenemo dalje sa radom. Sudija, hvala gospodine Emerson. Gospodine Young, premac Young, mi razmatramo i pažljivo se pažljivo isučavamo dokument koji nam je dostavilo tužilaštvo, ali uz dužno poštovanje predlog da se to učini do 9. aprila i da se mi o tome izjasnimo je potpuno nerealan. Sudija, hvala. Gospođa Legendra, izvolite vi. Branac Legendra, mi ostajemo pri našem pismenom izjašnjenju. Hvala. Sudija, hvala gospođa Legendra. Gospođa tužilac, izvolite, branilac. Tužilac, pa sam bit ću vrlo kratka. Najprostije rečeno, ukoliko se odbrana ne slaže sa našim predlozima, oni samo mogu da kažu ne prihvatamo i gotovo. To je sve što sam imao da kažem. Sudija, u redu, prelazimo sada na sledeću tačku dnevnog reda koja se tiče preliminarnih podnesaka. Odbrana je do sada podnela 11 preliminarnih podnesaka. U prethodnoj odluci rekao sam da će 1. april, četvrtak, biti rok za tužilaštvo da odgovori nove podneske. U svom izjašnjenju za statusnu konferenciju tužilaštvo je zamolilo da se ovaj rok pomeri do petka 23. aprila 2021.
Takođe da napomenem da je u svom izjašnjenju za status konferenciju odbrana Krasnići nagovestila da s obzirom na broj i složenost preliminarnih podnesaka, ukoliko je tužilaštvu potrebno razumno produženje tog roka, odbrana Krasnića nema ništa protiv. Pošto sam dobio od tužilaštva zahtev za produžetak roka, hteo bih samo da čujem od timova odbrane šta je njihov stav, kakav je njihov stav u pogledu zahteva tužilaštva i da li oni takođe traže produžetak roka za njihove replike. Izvolite. Časni sude, ja nemam mnogo šta da dodam na ono što već stoji u našem pismenom podnesku. Tražimo produžetak roka do 23. aprila da bi odgovorili na 11 preliminarnih podnesaka. Imajući u vidu obim tih podnesaka i pitanja kojima se radi, mi smatramo da postoje dobri osnovi da se relativno to malo pomeranje roka odobri. Responses that we get. Sudija Giju, izvolite, gospodine Hooper. Gospodin Hooper, da, hvala vam. Mi se slažemo sa onim što je rekla odbrana Krasnićija. Naravno, zavisi od odgovora koje dobijemo, imajući u vidu da timovi odbrane imaju nameru da budu na misiji na Kosovu negde u aprilu, bez obzira na poteškoće. Ja tražim da nam se onda da 3 nedelje da bi odgovorili na odgovor tužilaštva, a to nas onda dovodi do 14. maja. Sudija Giju, hvala vam gospodine Cooper, gospodin Emerson. Moj stav je potpuno identičan i nemam nikakvog prigovora na zahtev tužilaštva za obelodanjivanje, a 15. maj da bude onda rok za odgovor odbrane. Sudija Giju, hvala gospodin Emerson, gospodine Young, gospodin Young, mi se slažemo, gospođa Alagendra, pa mislim da je 3 nedelje razumno za odgovor. Sudija Giju, hvala vam. Ja ću na kraju ove sednice izdati usmeni nalog po ovom pitanju i na kraju želim strane da se izjasne o podobnom datumu za sledeću statusnu konferenciju. Tužilac, časni sude, bilo kad u aprilu nama odgovara, na vama je odluka. Sudija Giju, hvala tužilaštvu, gospodine Hooper. Pa ja mislim da nije potrebno da održimo sednicu u aprilu. Mislim da možda nakon odgovora 15. maja, tad bi možda bilo dobro. Ovo oduzima jako puno vremena, kao što znamo. Isto tako imamo tekuće istrage planirane za april. Dakle, u svakom slučaju, ako bude statusna konferencija i ako gospodin Tači odluči da ne prisustvuje, ne radi se o nepoštovanju suda, jednostavno zbog toga što razgovaramo o tehničkim pitanjima kojima se on bavi. Sudija Giju, hvala vam gospodine Cooper, gospodin Emerson, pa ja mislim posle 15. maja bi bio dobar datum za sledeću statusnu konferenciju i dotle će stvari biti nešto jasnije. Sudija Giju, zahvaljujem gospodine Young. Gospodin Young, da, slažem se, posle 15. aprila. Gospođa Alagendra, da, naš stav je potpuno isti. Posle 15. maja bi bilo prikladno za sledeću sednicu. Sudija Giju, zahvaljujem. Dobit ćete nalog o rasporedu pre sledeće statusne konferencije. Ja sad pozivam strane da ako žele da o bilo kojim pitanjima podnesu pismene podneske pre sledeće statusne konferencije. Dakle, želim da pitam da li još neko želi da pokrene neko pitanje. Tužilaštvo, nečasni sude. Predstavljajući je gospodin Hooper, pa nešto imam. Da li nam možete dati bilo kakve naznake kada bi vaše kolege iz apelacionog veća mogle da izdaju svoju odluku u vezi
privremenog puštanja na slobodu. To na nas utiče, naravno, u smislu šta radimo, u kojoj smo fazi, mi moramo da odgovorimo i tako dalje. Mislim da imamo 7 dana onda da reagujemo na bilo koje odluke. Zahvaljujem sudija Giju, pa ja nemam nikakve informacije u vezi toga, gospodine Cooper. Ja vas upućujem na samo to veće, ali ja ne mogu da odgovorim na vaše pitanje. Gospodine Emerson, nemam ništa da dodam u ovoj fazi. Sudija Giju, zahvaljujem. Gospodine Yang, nemam ništa da dodam. Gospođa Alegra, nemamo ništa da dodamo, ni mi časni sude. Predstavić sudija, hvala gospođo Alegra, zahvaljujem stranama na svemu što su rekli. Sada idemo na pauzu i nastavit ćemo za 30 minuta, a onda ću ja izdati nekoliko usmenih naloga kao što sam već najavio. Rasprava se prekida, molim ustanite.
All rise. Molim ustani. Please be seated. Izvolite se. Having heard the part... Nakon što sam čuo šta strane imaju da kažu, ja sada ću da saopštim svoju prvu usmenu odluku. Ovim nalažem tužilaštvu da odbrani od belodani preostali materijal koji je pokazan svakom od optuženih tokom njihovog razgovora sa tužilaštvom pre sljedeće statusne konferencije. Ovo je moj prvi usmeni nalog. Nakon što sam čuo strane, izdaću drugi usmeni nalog po zahtevu odbrane Tačija i Krasničija da tužilaštvo obelodani sve audio-video snimke za sve razgovore sa svedocima i optuženima. Napominjem da pravni okvir specijalizovanih veća ne nameće konkretnu obavezu da tužilaštvo obelodani audio-video snimke koji se odnose na svedoke i optužene sa kojima je obavljen razgovor. U ovim uslovima, kao opšte pravilo, kada audio-video snimci razgovora sa svedocima i optuženima jesu transkribovani i transkripti su obelodanjeni, audio-video snimci ne moraju se u principu također obelodaniti, pošto oba transkript i audio-video snimci sadrže iste reči koje su korišćene. Zatim, odsustvo konkretne odredbe koja se odnosi na obelodanjivanje audio-video snimaka ne isključuje mogućnost da se taj materijal ipak obelodani, naročito ako postane jasno da takvi snimci jesu bitni za pripremu odbrane u okviru značenja pravila 102.3 pravilnika koje pokriva sve vrste materijala, podložno jedino ograničenjima po pravilu 107 i 108. U ovom slučaju argument odbrane u vezi potrebe da se proveri tačnost transkripata nije dovoljno da se opravda dodatno obelodanjivanje audio-video snimaka, pošto se takva provera može i uraditi pomoću obelodanjenih transkripata na albanskom i engleskom jeziku. Drugo, argument odbrane u vezi potrebe da se u potpunosti proceni svedok je nedovoljno obrazložen zato što se radi o hipotetičkom i generičkom argumentu. Naročito, odbrana nije obrazložila zašto oslanjanje na transkripte, a ne i na audio i video snimke, ne omogućava odbrani da shvati koje bi očekivano svedočenje tih svedoka bilo. U tim okolnostima, pošto nisu obrazložili da je toliko bitno da dobiju audio-video snimke, ja ovim odbijam zahtev Tači i Krasniči odbrane za obelodanjivanje svih audio-video snimaka pored transkripata razgovora svedoka i optuženih. Ovim ja zaključujem svoj drugi usmeni podnesak. Third oral order on... Ja ću sada izdati treći usmeni nalog o kategorizaciji podnesaka. Ovim nalažem sekretaru da preklasifikuje podnesak broj 236 kao javni do 30. marta 2021. a to je sreda. Ovim nalažem odbrani Tačija da podnese javnu redigovanu verziju podneska 236.
sa konkretnim RN brojevima u fusnotama 11, 12, 13, 14, koja se odnosi na svedoke čije su zaštitne mere odobrene. Isto tako nalažem odbrani Krasničija da podnese javnu redigovanu verziju podneska 228 do srede 31. marta 2021. Ovim završavam svoj treći usmeni nalog. Nakon podnesaka strana za vreme statusne konferencije smatram da su sva druga pitanja i zahtevi iz podnesaka 213 i 228 rešena. Isto tako, podsjećam da je zahtev odbrane Veselija da se predpretresni podnesak tužilaštva podnese u aprilu 2021. odbijen u mojoj odluci o tabelama za obelodanjenog materijala, to je F218. Sada ću saopštiti četvrti usmeni nalog u vezi zahteva tužilaštva da se produži rok za podnošenje detaljne to the SPO by Friday 20 August. Detaljni prikaz po pravilu 102.3. Nakon što sam čuo strane o tom pitanju i u skladu sa pravilom 95a, ja ovim nalažem da tužilaštvo odbrani da detaljni prikaz dokaza prema pravilu 102.3 pravilnika do petka 25. juna 2021. godine, da odbrana obavesti tužilaštvo do petka 20. avgusta 2021. ili ranije koje stavke od onih koji se navode žele da dobiju u okviru postupka obelodanjivanja ili da ih lično pogledaju, a tužilaštvo do petka 10. septembra 2021. ili u roku 3 nedelje od obaveštenja od odbrane, šta god dođe ranije, da obelodani ili da odbrani pristup tom materijalu koji ne treba da bude redigovan. Isto tako da podnesu svoj zahtev za zaštitne mere u odnosu na te materijale koje odbrana traži, da obelodani što pre taj materijal redigovan i da tužilaštvo obavesti sudiju u roku 10 dana nakon obaveštenja odbrane, da li ono smatra da ti dokazi nisu bitni. Ovim zaključujem svoj četvrti usmeni nalog i na kraju peti usmeni nalog o vremenskim rokovima za odgovore na preliminarne podneske odbrane. Nakon što sam saslušao strane i u skladu sa pravilom 95a nalaže da tužilaštvo da svoje odgovore na preliminarne podneske odbrane do 23. aprila 2021. a odbrana da onda na to odgovori do petka 14. maja 2021. I ovim završavam svoj peti usmeni nalog. Ovim završavam današnju raspravu. A vidim da gospodine Mercov želi nešto da kaže. Izvolite. Što se tiče datuma za pretresni podnesak i odluka iz F218 paragraf 23, vi ste u stvari doneli odluku u tom paragrafu da odluka o klasifikacija je takva da vi ne vidite nikakvog razloga da tužilaštvo podnese svoj pretresni podnesak već u aprilu 2021. Dakle, to još uvek ostavlja otvoreno pitanje do kada tužilaštvo treba da podnese taj podnesak i u svakom slučaju niste podržali predlog tužilaštva da taj datum treba biti povezan sa rokom od 3 meseca pre početka suđenja. Dakle, u tom svetlu i onoga svega što je rečeno danas, ponavljam svoj zahtev da se predpretresni podnesak
Odbrani obelodani do 1. juna najkasnije. Hvala vam, sudija Giju. Zahvaljujem gospodin Emerson. Primili smo to k znanju. Zahvaljujem stranama, sekretarijatu, prevodiocima koji su radili duže od roka od sat i po vremena. Dakle, zahvaljujem svim tehničarima, obezbeđenju na njihovoj pomoći. Sednica se prekida. Hvala vam. Molim, ustanite.